sad odavno da sam našao stan, ja ne bi niš tako nosila. Noge mora, to kaže Boba, sve ima da ti budu naduljene dok ovako, dok se ne smiriš. Onda noge kad napariš, pa namašaš, pa da vršim, jedno dva dana uopšte da ne izlazim, nema niš tako da nosim. Dobro, kažem malo pre te nisam razumao, jesi udavala, imaš i djecu? Jesam, iz prvi brak imam. Pa gde su djecu? U Dimitrovu. Pa što te ne zovu kod njih? Pa jedan, on tamo si kuću, muš kad je pokojni. On tamo kad se oženio sa jedno, on mlad umre u 30 godina. A drugi brak? Drugi brak je on umro pod majkom. Šem zrca, pijanica. U 62 godina. Njeni pensiju je bio. A brat, gde ti živi? Ko? Brat. Brat mi živi u Sarajevo. Pa imaš i vezu s njim? Nemam. Pomaže li te neko? Ne, niko. A koliko imaš penziju? 18. A gde primaš? Vučić neće da da. Evo, na primer, to je sramota i on kako može, po imi 50, 60, 70, pa povećam, ja 25 da imam onda druga sonjera ušla, ako je 120 evra. Da vam bi imala za kiriju i za ovo, a ne 25. Ne bi uopšte ni lučala za drugi stan. Evo, ništa ne povećuje, sramota. Šta je to poveća za bombone? Treba poveća malo na ti što nemaju... A od grada je se dobijalo nešto? Moni? Od grada je se dobijalo nešto. Od gradske... Od koje gradske? Tu, od grada, od opštine. Od opštine ništa dobilo. Ništa ne dalo nešto. A je neko došao ovako kao što sam ja došao te pita šta ti je, kako si? Pa ima neki isto, ima ljudi neki ovde, ali retki slučaj sažaljivi, a ima baksuz strašno, strašni idiot, znaš šta. On sad to gleda i smeje mi se. Kažem na jednoga, jedna kaže neka se smeje što ga stigne, ja znam da si ti prava, da ti nisi ćopava, a zašto to je drugo. Ako se smeje, ono što ga stigne. Slušaj, zvao me ovaj tu što prodaje pizza. Da ideš svaki dan kod njega u 12 da jedeš. Evo tu, kroz prolaz, Fresh. Znaš gde je Fresh? Drinić. Tu pored rekorda. A ovaj je Bosanac? Da. Bosanac to drži? Da, kod njega da ideš. Pa ko je to rekao? Ja sam objavio tvoju sliku i on mi se javio i rekao svaki dan u 12 sati Drinić da ideš kod njega da pojedeš picu i da će ti posok. Kaži mu Neša, pa on me snimao i rekao mi da si mu se javio. Važi? Ma nisam, sam ti se ne jedin, za glad nisam gladna. Kao što Vučić kaže od koronu. Ljudi umiru, meni su premrzle noge za to što pomazuju. Od premrznute noge od glada. Nisam gladna. Sve što je malo, sve potrošim, suva hrana mnogo košta. Nisam gladna. A gde je spavala noćas? Tamo ove sa skučići do djošnje tri. Jedna šetra je skučići. Ljubi ga, ljudi. Na klupu sedim. Gde? U opštini. E pa tamo sedi, možda te nekad vide neko od njih pa da te pita. A, vidi strašak, dobro jutro. Dobro jutro. Bilo je u prvo vreme, još kad sam u ladno trašila, sam presadnika. On je može, nema ga. Ne može da se ulazi. Posle, nema ga. I ja zarežem, čekam ga. Nema. A znaš li ko je? Pa znaš li? Pa ovaj Vasić. Vasić, kako uveš ima. Vlada. Slava je naša opština. Da. Pa idi kod njega. Naša opština ništa mi je nula. Ma oče će ti pomognu, samo da ideš. Trebao da mi pomogne na vreme. Ne smeš ti da žensko moje godine, da toliko nema. U opštinu što ima krevet, ovi što spavaju strašari, celu noć spavaju. Ima fotelja, u to da uđem samo koliko da sam u prostoriju. Nego ne čuju, ne. Ne čuju, ne. Ali si radila nekad negde? Ive, kasno je radila. U IVK, jeste. Nećaju, ne predusimaju, ne interesuju ih. Ismejavaju se. Ovde ima ljudi koji se ismejavaju. Da.
A to naročito ove odozvi od planinu. Koji? Iz planinu odozvi što su stišle.